Stanari zgrade u Šekspirovoj 11 na Limanu rešili su da i ulaz svoje zgrade ukrase u prazničnom duhu. I sada im dok prolaze do svojih stanova, malu radost pričinjava okićena novogodišnja jelka i ukrasi kojima su ulaz okitili. Ove male radosti koje život znače svim i posebno mlađima, Boga mi nama starijima, onako ulepšava svaki dan. I ponosan sam na sve komšije koje su učestvovale u ovom uređivanju. Zajednički su odlučili da i njihova zgrada bude u novogodišnjem duhu, pa su zajednički iskupili sredstva koja su im bila potrebna za ukrašavanje. Davali smo koliko je ko mogao, koliko je ko bio u prilici da uredimo malo ovaj ulaz, da ulepšamo ove praznike koji su pred nama. Znači sve to ništa tu skupoceno, ima ručno pravljenih ukrasa, prilično su jeftini, neko je dao svoje stare ukrase, tako da jelku smo novo kupili od tih dobrovoljnih priloga. U ovom ulazu nalazi se 56 stanova u kojima živi oko 100 stanara i svi se, kako je rekao, trude da zgradu održavaju kako bi što duže odolevala zubu vremena. A također su i pozitivan primer kako slogom i dogovorom mogu da ulepšaju život sebi i svojim komšijama. Hvalimo i ne da se hvali. Znači, nek mi 100 evra